da. Pa da. A Pele je do Čapričke. A ja sam do Čapričke. Misliš za stolom? Ma dobra, sad sam tu kod vas. Nego za krevet. A, da. Bravo. I lager i žogir. Da. Razumijem. Da. Noge. I stomak, brate. Možemo da dižemo ovde. Ako ne jedem tri dana, stomak mi se zanimljuje. Da. Išao na WC dva puta. A ovako on bude. Kaže, Sanja nije išla u WC za mesec dana dva puta. Jo, čemu vi pričate? Ja ne mogu da vjerujem da takve teme za razgovor ljudi vode. Ja je sprdo, rekao, da si naduvena, ko... Znaš. Išla sam u WC samo dva puta. Ja ne mogu da vjerujem da takve teme za razgovor ljudi ođe imaju. Kako Čiči jede petit keks stalno? A što je najjače, jes majke mi, neko noć stoji s toma kada je trudna. Ja htjela da je kažem šta je to sad. Daj se jebam, nekoga kaka si naduvena jebote živo, koji ti kurat. Pa išla sam u WC samo dva puta. Ja užas. Ja pijem tableto. Pa ne mogu da razumem to. Ja ne želim da pričam, a ti tebe stvarno, meni je neprijatno. Od svaki dan, po tri puta. Isto. Tako mokro, tako ja. Ja ne vjerujem. Tako je divna ova kafa i pričajmo o ovom savršenom jutru. A što mi ne pustite spot, brate, ranije, alo? Da. Martinke. Marsovke. Ja ne vjerujem. Martinke. Šta si ti rekla upravo? Znači ti kad se ne razmiriš, ti si meni... Marsovke, najjače. Najjače. Ne. Je li glasno zvonio sat u sobu danas? A? Je li glasno zvonio sat? Jesu li glasno? Da li je glasno? Ono, juče zvonio, ti kura. A ispričajte mi tu situaciju. Ajde, molim vas. Ok. To mi nije bilo jasno. Ne zezaj. Majke mi. Vola sobe vrišao, neko ovo. Brih, noćeš čisto da navijem, da nas budi. Da, može. Pa da. Nema razmišljen, ovako 8:30 navijem i na konju sam. Vi, realno. Top. Mene jeste. Nisam brojao. Hoćemo sad? Si popio? Hajde idemo se natrtom, hajde. Ponosno, ja sam moj opravić. Ja sam popio pre 5 minuta. A si izvadio jaja? Nisam, evo si neće. A ja ću. Čemu razmišljaš? Kako to misliš? Pa ja to rekao da će mi dati neki tekst, ali ja kad sam čula tekst... Ne sviđa ti se? Dileri kupe nešto tako.
Baš to mora biti tvoj dio. Baš to, taj tekst mora biti tvoj dio. Kapiram, ne sviđa ti se pjesma i to je to. Ja se čudim i dalje kako smo se Marko i ja dogovorili. To ti je bilo ovako. On hoće ovu, ja neću onu. On hoće ovu, ja neću. I sve tako. I na kraju kao dogovorimo se za neku od Aleksandre Prijović, ono šta bi, i MC Stojana. I meni nešto sve, hoću ali neću, hoću ali neću. I ja rekao, aj nek bude ta, ali ajde imamo neku drugu da uzmemo u opciju. I ja se sjetim Milica Todorović, MC Janko, Moje zlato. Pjesma gori, prava za scenu. Pritom, MC Janko, MC Stoja, njemu isto, a meni bolje Milica Todorović nekako jer je brža pjesma. I ima da si igra i sve. I on pristane, on popušta, spusti loptu, kaže aj kao ćemo. Tako da, ja sam stvarno zadovoljena našom pjesmom, iskreno. Znam, znam. Baš bez veze je to što su radili. Znam, čekaj, A pa naravno, pa zato sam se ja tako i sa njim dogovarala, opet to ću i ja malo da se pokažem. Mislim, koliko možemo svi da pokažemo, razumiješ? Brate, reci mi da ti daju neki dio, kad pogledaš spot i čuješ pjesmu koju ti želiš, jeste li mijenjali, moraš tako da im kažeš, ja bih im tako rekla, jeste promijenili pjesmu o svoju ruku, jeste, sad ću ja da pijam ovo. Ja bih im tako rekla, znači ispoštujte me bar sa te strane. Da.